selektora vaterpolo reprezentacije Srbije Uroša Stevanovića, ujedno i trenera vaterpolo kluba Radnički, sinoć je sačekalo iznenađenje dobrodošlice u Kragujevcu nakon što je sa olimpijskih igara sa srpskim delfinima doneo zlatnu medalju našoj zemlji. Odmah po dolasku u Smallville, stambeni kompleks u kome stanuje, Stevanovića su sačekali najmlađi sugrađani i komšije koji su ga pozdravili rečima Uroše doktore, a potom je usledilo intoniranje himne Bože pravde. Jako je dobar komšija, bila sam s njima, nekoliko puta sam ga videla, pozdravila sam ga, bilo je baš zanimljivo s njim biti u ulazu i velika je čast kad poznaješ takvu veliku poznatu ličnost. Ja sam mnogo srećna zbog mog komšije, zato što on živi pored nas u ulazu i pravimo mu jedno veliko iznenađenje. Ovaj doček za Uroša je, ja mislim, duže planiran i uglavnom su odrasli planirali, ali u vezi sa decom. Baš mi se sviđa ovaj doček i jedno čekam da dođem. Da li si gledala olimpijske igre? Da. I kako ti se čini? Prelepe su. Ja obično sam iz njegovog ulaza. Mene će majka sutra da vodi ili neki dan kod njega. Kakav je Uroš? Dobar. Dobar komšija. Nismo komšije, ali ga znamo sa bazena jer smo treneri plivanja, pa eto odatle. Kako su vaši utisci sa olimpijade, kakav je Uroš? Pa bez reči su nas ostavile. Mada smo verovali od početka, ali eto, ostale smo i bez reči svakako na treću za redom zlatnu medalju. Znamo ga, divan komšija, divan selektor, najbolji na svetu. Idemo dalje, Los Angeles ga čeka. Na ideju za organizaciju dočeka došle su Uroševe komšije koje su, kako kažu, ponosni na Stevanovića kao i čitava nacija. Mi smo organizovali ovde tu nas par komšija, prosto smo ponosni na naše komšiju. U nedelju kad je bilo finale, bilo je lepota videti tu decu, izneli su laptop ovdje iz zgrade, gledali utakmicu i kada je Srbija pobedila, da ste videli tu radost dece, oni su bili ponosni, uzvikivali Srbije, uzvikivali ime Uroša Stevanovića i to je stvarno jedna lepota bila i da se širi jedan zdrav duh kod dece. I inicijalno se to i nateralo da organizuje večeras ovo. Ovo je fenomenalna stvar za našu mesnu zajednicu. Znači, ispred same mesne zajednice mogu da kažem i kao stanar ovog objekta da je par ljudi napravimo taj dogovor da našeg komšiju dočekamo, znači zaslužio je to, doneo nam je veliku radost u naš grad, u našu Srbiju. Stevanović nije skrivao zadovoljstvo zbog ovakvog dočeka. Kad vidimo ovako u ovom broju kao i juče na ovom dočeku, znamo da je sve to vredelo i potrudit ćemo se da ne bude ovo jedini put, nego eto, da se viđemo i češće. Hvala još jednom, stvarno. Dolasku selektora Stevanovića najviše su se obradovale najmlađe komšije sa kojima se fotografisao do kasno u noć. Komšije koje su pripremile doček dobrodošlice Urošu Stevanoviću darovale su mu pehar, tortu u obliku lopte, a na poklon je dobio i pesmu koju su komšije napisale povodom velikog uspeha koji je postigao na olimpijskim igrama u Parizu.